85. godina, hit parada i pesma Ori mile, al duboko. Da. Meni je taj tekst izuzetno šaljiv i nekako slušam ga i pomislim ne može neko drugi to. Odličan tekst, to što smo mi uvek nađemo neke grešne misli, to je... Sad, dajte. Ali, pa dobro, mislim, nema ona, gazde bez duboke brazde. Da, malo, lepa, izvorna maltene pesma. Jest, jest. Sa fenomenalnim foršpilom. Mislim, to je najbolji foršpil koji je ikad napravio Kemiš. I to svi sviraju. Pošto vole da sviraju taj foršpil, svi su tu pesmu svi znaju i mnogo para uzimaju na tu pesmu. Ja ne pevam, ali ovi koji rade te svadbe i ta čuda... Znate li ja koliko radila, to bude? Mnogo para. Ja sam sećam, ja sam pevala... Neko je bio kum nekome, a moj orkestar je svirao tu i sad me pozvao da dođem, znam da se pojavim, otpevam 3-4 pesme. I dolazi čovjek, kaže, molim vas, otpevajte na Mori Mila u Dubokoj. Kažem, gde je to da pevam, ne znam tekst, ja to ne pevam. Eto ga, on nosi telefon, našo tekst i nosi 500 evra, daje mi ovako i daje mi tekst. Tekst, aha. Kad mi svirate, vi, ovi moji sviraju to odmah. I ja otpevam to i dam orkestru te parice, naravno. Vi to prosledite, je li uvek tako radite? A da. Da podelite? A da, naravno. Da, uvek. Pa nema kako, drugačije. Dobro, pitam, jer znam da ima i drugih situacija, pa zbog toga. Ne, situacija drugih. Ja kad, ne kod vas, nego mislim, kad uzmem, generalno. Kad uzmem bakšiš, kad hoću da ga uzmem, ima, procenjujem, znaš, da li je to... To, taj narod koji je tu, načina koji da i šta traže itd. Neki put uzmem, neki put neću da se pomerim odande gde sam stala i ne uzimam bakšiš. Ali uglavnom su dobri, oni dođu i vrlo su nežni. Moja publika je jako nežna i jako dobra. Baš me čuvaju. I naravno odmah to dam orkestru. I onda na kraju tamo podelimo. To je lepo, Vesna, zaista. A da. Idemo na kratku pauzu, reklame. Kad je puno para, kad je malo, ne uzimam. Ja ne uzimam ništa. Ostavim sve njima. Kad ima, ovim desio se neki put da ima baš. Pa, ali pamtite neki najveći? Evo sad ste mi dali povod da pitam. Mnogo, pa bilo je raznih dogodovština na temu bakšiša. Bugarska je bila tu najjača. Da biste nam ispričali? Pa, znate šta, Bugarska radi playback ili simback, oni nemaju orkestar. Ja se sećam, pevala sam u klubu Šere, koncert sam imala u NDK, a posle toga sam trebala da se pojavim u jednom klubu koji je bio preko puta hotela gde sam bila, u Šereton je bio, i odmah preko puta, i dobro, ja se mislim, tu sam preko puta i posle toga idem da spavam. Umorna već od koncerta, ali nema veze. Koncert je bio živ, ali po klubovima, kafanama, to je već ono, ili playback ili simback. I ja sad imala sam jednu CD smo tada imali, na kojem su bile narezane pesme koje ja pevam tamo, koje oni znaju, koje su veliki hitovi kod njih. I sad tu je bio neki kralj cigana, u tom klubu, koji je stavio ovako dva bunta po 500 sve, ovako, ovolike visine. Aha. Sve u paketima. I sad na svaku moju pesmu on nije vadio jednu, nego ovako... Nego butkicu. Odlomi. Ja više nisam imala kud. Ono, imala sam neku jaknu, sve su mi bili puni džepovi. Ali nesreća, što sam ja otpevala tih 10 pesama, na kraju je došla ta čuvena kazni me kazni. Eli on mene za sve te pare, a mnogo je para, bilo ne znam, neki 34.000 evra, da pevam ponovo i ponovo kazni me kazni. Sad sam ja otpevala 3-4 puta, kam ne može više kazni me kazni, si ti sam ima ovdje, ono ovako krcat 1000 ljudi. Srce, tako oni mene zove srce, šta ti hoćeš. Može i organi. I organi. Može, kaže. Ponovo i organi. Pa već sam i nju pevala. I tako, malo i organe, malo sto života, to im je najveći hit, himna, njihova nacionalna himna. I opet na kraju mu otpevam, zaslužio je
Tad nisam imala ni orkestra, ni sa kim to da delim. Menadžeru sam dala, ne znam koliko. I mnogo puta tako, ali imam i ja te ispade. Ja sam tamo redovno držala koncerte u NDK. E sad, posle toga ide se u neki bjat. Dobar klub. Klub, kafana, ali nije kao naša, ono, mi imamo ove naše karirane stolnjake i to je nama top. Ja obožavam kafanu. A tamo ne, kod njih oni su još uvek na nivou da bude lepo, upeglano, pa stolnjaci, pa sve. I svira orkestar koji, znaš kako sviraju Bugari, ne pitajte. Oni tako dobro sviraju. Prvo imaju uvek po dva, tri gudača, duvača. Imaju po par violina. A te njihove harmonike, znate kako Bugari sviraju samo one klavirne, to je fenomenalno. I tada u to vreme, to je bilo predno 15 godina, se pojavile te Beli Dance igračice koje su bile top. Trbušna pasačica, da. Lepo izgledale i sve su imale neke krune na glavi. A ja završila koncert i meni isplatili lepo. Isplatili me fino i ja sad tašna pare tu. Ti što drže, što su radili moji koncert, oni i drže taj bjat. Naravno, na stolu od škampi, školjki i čuda. Grožđe u nevreme i svega živog i mrtvog, to su se pare i neka čuda. Ja bi mirna jedno sat vremena, fina zvezda. Dođi ti ova mala neka igra, Bože, sačuvaj kako je igrala, lepa kao lutka. A meni to bilo novo i da vidim i da čujem. Dakle, dođi ti kod mene. Ja izvadim iljadarku i stavim je tu. One, znaš, sa onim cirkonima, sve je to. I ona meni stavi krunu njenu. Naravno, ja sam ceo koncert tu ostavila. Sve što sam uzela. Sav novac ste tu dali. Sav i još uzela unapred jedan. Su mi dodali. I sve sam ja ostavila orkestru i tim igračicama. Što ja, nego što i gazde. Ja sam sve njih namamila. Ja to mnogo lepo radim. To znam da radim. I ima raznih dogodoština po Beču. I ja volim i dan danas. Nego nema gde, nema muzike dobre negde da bi ja recimo, ja kažem sto put sam rekla, Bože, da mi je negde Vesna Zmijanac da peva u nekoj kafani, ja bi njoj kuću ostavila.